Evo nas na Tasosu. Stigli smo jutros prvim trajektom sa obale u 6:00 je bio prvi polazak iz Keramotija. Nakon oko 9 sati vožnje iz sela uspeli smo da uhvatimo prvi trajekt i pošto je check-in tek u 14:00, odmah pored luke svratili smo na plažu glavnog mesta Limenas na ostrvu. Prvo kupanje je palo već jutros posle 7 sati. Ovo je dakle plaža u Limenasu. Odlična za prvo jutro. Voda je super, topla i čim je sunce izašlo, već je dobrano upeklo. Kupamo se malo ovde i nastavljamo na jug još oko 50 km do mesta Potos u kome imamo smeštaj. Eno ti ga Lambros tamo, kod njega je puno. Kod njega je uvek puno i on se čovek ne menja. Da li će da te prepozna? A tu mu je brother. Hello, hello. Ćao. Ćao. Dobro večer. Hello, hello. Ćao. Dobro. Ti? Hvala, bolje te našla. Samo ćemo? Ajde, okej. Tu. Svi dobro? Dobro. Ovo je plaža Psiliamos, udaljena nekih 6 do 7 km južno od Potosa, znači 10 minuta kolima. Nekada plaža koju sam svrstavao u top 5 na Tasosu. Više nije, sada mi je ispala iz top 5, upravo zbog prevelikog broja suncobrana i ležaljki koje su zauzeli kafići. Došli smo negde oko 16:30 na ovu plažu, jedva našli mesto za parking i gužva je prevelika. Gužva je bila prevelika, voda u plićaku nije baš bila čista. I ono što me iznenadilo u odnosu na zadnji put kada smo bili pre 8 godina, više nema peska u plićaku. Sada je to neko oštro kamenje i mora se preći dobrih 30 do 40 metara od obale, gde je malo dublje na samom početku. Posle opet dolazi se do plićaka i tu je lep pesak, tu je lepša čišća voda, ali kažem, sam ulazak sada u vodu više nije kao nekada kakvog smo ga pamtili. Nije tako lep plićak i čist, u kome su se deca igrala, u kome smo mi igrali odbojku. Ne znam da li je more odnelo taj pesak, izbacilo ga na obalu, ali sada je baš nezgodan jedan deo kada se ulazi u vodu, koji je najbolje preplivati. Ovaj deo plaže sada pod ležaljkama i suncobranima je nekada bio potpuno slobodan.
Tu se nalazila odbojkaška mreža, odbojkaški teren gdje smo igrali odbojku. Sada je sve zauzeto, nema mesta ni za sopstvene suncobrane i peškire. I ne znam da li je po grčkom zakonu koji kaže da je potrebno, da je obavezno da bude 50% plaže slobodno, da nije rezervisano od strane kafića, suncobranima i ležaljkama. 50% je možda slobodno, ali ako se uzmu u obzir i ove stene na kojima ja sad stojim i one stene preko puta, ovde više nije slobodno ni 5%. Da se postavi svoj suncobran, svoj peškir, sve su okupirali kafići, što većina naroda ipak ne voli. Evo nas na nama najljepšoj plaži Tasosa, na Paradise Beachu. Poradili smo i dobro smo i uradili. Pošto je ovo veoma popularna plaža, kuće su ogromne, iako je dosta velika. Nismo nešto posebno poradili, sada je 8:40, smeštaja smo pošli u 8 sati i ima mesta za sada koliko hoćemo. Bez problema smo našli mesto za parking, smestili se. Danas su talasi, što je i najbolja karakteristika ove plaže za uživanje kada su talasi. Provešćemo ovde prepodne. Odlična peščana plaža sa lepom poleđinom, sa ovim velikim brdom iznad nas. Mogu misliti šta će ovde biti za sat vremena. Parkinga ovde više sigurno biti neće i onda se ljudi moraju parkirati dobrih 400 metara gore uz magistralu. Predelo je pola. Uživancija danas na Paradise Beachu. Talasi se od jutros ne smiruju. Talasi su istog intenziteta kao i pre 3,5 sata kada smo došli. Znači ova plaža je stvarno stvorena za uživanje, za bacanje u talase. Baš smo se lepo iskupali. I danas je, evo, podnošljiva temperatura, podnošljiva vrućina. Tako da možda nećemo ni begati u podne unutra. Ovo što vidimo je restoran sa svojim suncobranima i ležaljkama na plaži koji je zatvoren. Očigledno da i ovde poreska inspekcija radi svoj posao, da je zatvoren zbog neizdavanja fiskalnih računa, tako da sve ove stolice i suncobrani zvrje prazni. Sve je oivičeno trakom i zatvoreno. Iskreno, nije ni tolika gužva koliko sam mislio da će danas da bude, ali dobro, još bolje. Bar se može uživati u punoj meri. Evo, dakle, i na ovoj plaži imamo čuvare plaže, spasilačku službu, koji nadgledaju kupače
i dvogledima, jer iako su ovi talasi sjajni i odlični za uživanje, istovremeno su i veoma opasni. U malo dubljoj vodi zaista su jake te struje koje za čas mogu da povuku u dubinu i da bude i davljenja. A koliko sam čuo ovde u vestima, posljednje davljenje bilo je pre 10-ak dana kada se jedan mladić utopio, kada je izgubio život, nažalost. Dakle, ipak je potrebna velika doza opreza. Ovo je plažica Notos. Jedna izuzetno mala, ali fantastična plaža sa prelepom i prečistom vodom. Nalazi se svega na 3-4 km južno od Potosa. Širine je svega 50 metara, a u dubinu od 2-3 do 7-8 metara maksimalno. Na njoj ima jedan beach bar sa ležaljkama, ima i dovoljno slobodnog prostora, naravno, ako se dođe na vreme, da se postave i svoji peškiri i suncobrani. Mi smo, znajući da je veoma popularna ova plažica, poranili. U principu nije potrebno ni mnogo rano poraniti, tipa 7, pola 8, dovoljno je doći oko pola 9 do 9 najkasnije i već se može bez problema naći i mesto za parking uz magistralu i mesto na samoj plaži. Dakle, pošto smo mi stigli među prvima, ja mislim da je bilo svega 4-5 ljudi pre nas, bez problema smo se smestili tamo, pored samih stena, ispod onog bora, tako da ćemo imati i dosta prirodnog hlada. Inače, do plažice vodi ovaj strmi putić sa stepenicama, možda nekih 50 do 60 metara se potrebno spustiti sa magistrale i uživati na ovoj zaista sjajnoj plaži. Znači, voda je stvarno topla i prozirna, peskovito je dno, stvorena za uživanje. Evo je plažica Notos, snimljena sa stene iznad. Evo, odavde će se lepo i vidjeti koliko je prelepa i prečista voda. Upravo je stigao i jedan turistički brodić koji iz Potosa ili Menarije obilazi ove plažice sa mora. Ovo što upravo vidimo je plaža hotela Rosso Gremos, tako se i zove, udaljena svega nekih 100 metara vazdušnom linijom od plaže Notos na kojoj se sada nalazimo. Ja sam se upravo popeo na stenu sa koje se vide obe plaže. Znači, na prvi pogled plaža Rosso Gremos mi izgleda fantastično. Jedna je od retkih koja ima i prirodan hlad od ovih borova u zaleđu. Posjetit ćemo je sigurno neko od narednih jutara. Vidimo da se može autom sići do same plaže, ostaviti u hladovini borova i uživati. Takođe je peščana sa blagim ulaskom u vodu, dugo je plićak, voda je prelepa. Takođe čista, uvalica je, tu nema nekih velikih talasa i stvarno može da se uživa. A sada će se vidjeti lepo koliko je to blizu odavde, od plaže Notos gde smo smešteni sada. Turistički brodić je ovde napravio pauzu za kupanje. A
a mi se nalazimo evo upravo ovde dole. Ovo je plaža koja se zove Tripiti i nalazi se oko 6 km severno od Potosa i na oko 2 km severno od Limenarije. Široka plaža sa velikim i ekskluzivnim hotelom, sitan je šljunak na plaži. Na ulasku u vodu se nalaze neke kamene ploče, ali su ekstra, nisu uopšte klizave i može se lepo preći preko njih. Imaju neku mahovinu, kao neku travu po površini i baš su udobne za tabane i može se lepo preći preko njih i doći do dubine kada se može zaplivati. Dakle, u daljini što se vidi je Potos, a ovdje iz ove stene napred se nalazi Limenarija. Još jedna u nizu lepih plaža na Tasosu. Ovo je plaža Metalija na oko 2 km severno od Potosa, pre same Limenarije. I danas smo, moja Tatjana i ja, prvi na ovoj plaži. 15 do 9 je ujutru, nema još nikoga. Poradnili smo, ako se uopšte ovo može zvati nekim ranjenjem, da se izađe na plažu, jer sada je stvarno najljepše. Voda je dovoljno topla za kupanje, a sunce nije jako. Mi i galebovi. Ovo je čuvena plaža Aliki. Veoma lepa i veoma popularna. Evo, mi smo danas okasnili. Skoro je 11 pre podne i ovde smo jedva našli mesto za parkiranje na magistrali, a na plaži mesta nema više da se stavi svoj peškir i suncobran. Ležaljka set je 20 eura, dakle 2 ležaljke i suncobran, što je ipak dosta. Jedna izuzetno lepa uvalica sa tirkizno plavom bojom vode. Na brdu iznad su i ostaci ruševine starog grada, a ovo ovde što se vidi je crkvica ili ti sveto mesto napravljeno u steni. Sa ikonama svetaca. Zaista zanimljivo i prelepo. 8. nam je dan letovanja. Evo nas danas na najudaljenijoj tački od našeg mesta Potos, gde smo smešteni. Ovo je plaža Golden Beach, udaljena oko 50 km od Potosa, dakle na potpuno suprotnoj strani ostrva. Ovo je inače najduža plaža na Tasosu. Zaista je ogromna, sa kraja na kraj plaže ima nekih
ako se ne varam, između 6 i 7 km. Sve ukupno. Dakle, na ovoj plaži je na 1000 ljudi. Celom svojom dužinom je pod suncobranima i ležaljkama. Ima dovoljno slobodnog mesta i za one koji žele samo da postave svoj suncobran i svoj peškir. Takođe je poznata kao i Paradise Beach po velikim talasima. Kada smo došli bilo je relativno mirno more, sada talasi kao da pojačavaju. Stvarno je predivan beli pesak na obali i u vodi celom dužinom. Dugačak je plićak, nekih 40-50 metara, a ono u pozadini što se vidi, ona planina gore, to je vrh Ipsarion, najviši vrh Tasosa, 1125 metara. Ako se ne varam, koji ćemo svakako i popeti jednog dana. Nalazimo se u selu Panagija, u selu koje se nalazi iznad same plaže Golden Beach. Idemo sa kupanja, svratili smo na ručak. Selo sa starim, tipičnim grčkim kućicama. Zaista nas oduševljava. I uvek kada smo na Tasosu, volimo ovde da dođemo i da prošetamo ovim uskim uličicama, jer zaista je lepo i ima se šta videti. Ja mislim da je ova kuća ispred mene, ova bela kuća sa plavim prozorima i sa ovom biciklom ofarbanom u ljubičasto, sa ovim tikvama ofarbanim u roze boju, najupečatljivija i najslikanija kućica ovde u Panagiji. Znamo je još od pre 15 godina, ista je bila ovakva i svi turisti koji ovuda prolaze obavezno stanu da se slikaju. Ovo je čuveni mostić ljubavi u selu Panagija. Takođe jedno od obaveznih mesta za slikanje turista koji ovde dolaze. Predivno mestašce u hladovini ovih velikih, šta je ovo, ja mislim da su kesteni, nije ovo kesten. Hrast. Ovo je novo, ovaj restorančić nije bio zadnji put kada smo bili pre 8 godina. Ali stvarno predivno mesto za šetnju. Evo vidimo i drvo koje ima otvor u obliku srca, gde se obavezno svaki put slikamo. Ispod teče mala rečica, potočić. Prelepo mesto za jedan kratak izlet. Ovo je Arriba Beach, plaža u mestašcetu Skala Rahoni, na samom severu ostrava Tasos. Iako smo ovde na Tasosu sada 7. put, na ovoj plaži još nismo bili. Nismo bili jer nismo ni čuli do sada za nju. Sada kada sam video slike nedavno sa ove plaže, da je jedna od retkih plaža na kojima ima prirodnog hlada od borovine, odlučili smo da svratimo i nismo se pokajali. Plaža je sjajna. Plaža je sjajna, nema šta. Voda je plitka, topla, pesak je u vodi, sem ovih prvih 2-3 metra ima nekog sitnog šljunka.
I postepena je dubina, ne ide naglo dubina. Ovo ispred nas je mestašce skala Rahoni, kroz koji smo do sada mnogo puta samo protutnjali, jer nismo znali da ima ovako lepu plažu. Svratili smo istina bili do gradske plaže, koja je sasvim mala i pored mola sa čamcima. Tamo nam se nije svidelo, ali sada smo eto došli i do ove plaže Ariba. Zaista su veliki borovi poleđini plaže i u hladu borova ima, hlad je tako reći celog dana. Lepa plažica, sjajna. Još jedna od mnoštva, a verujem da ih ima još za koje nismo ni čuli niti znamo. Malo je više puta doći na Tasos da bi se otkrile sve lepe plaže. Doveo sam moju Tatjanu u nedođiju Tasosa. Na 600 metara nadmorske visine, selo Castro. Selo bez stanovnika. Koliko vidim, ovde su neke kuće obnovljene, neke se obnavljaju, ali ovde mi ne vidimo živog stanovnika. Ima dve taverne, jedna je upravo, smo prošli pored nje, zatvorena, ali je osvetljena, kao da radi možda samo po danu od 10 do 18, sada je već prošlo 20 sati. A vidi se da se uređuje. Kuće se uređuju, da, stare, da li dobijaju podsticaj od grčke države da obnove, što se kaže, dedovinu. Ovde znam da sigurno, to sam čitao, da Grci dolaze samo kad su veliki državni praznici. Onda dolaze da obiđu ove kuće. A inače mi se čini kao da ovde stvarno nikoga nema, kao da nema jednog stanovnika da živi. Ima jedna tavernica koja radi i nema više ništa ovde. Šećerna plaža. Ovo šećerna su dali ime naši ljudi na grčkom Jacpas, a šećerna verovatno zato što je izuzetno slatka mala plažica. Nalazi se u mestašcetu Skala Marijes, nekih 10 km severno od Potosa. Skala Marijes je mesto u kome smo bili pre 11 godina smešteni. Izuzetno lepo i malo, ljupko ribarsko mesto sa 3 plažice. Od te 3 ova je najlepša. Predivna mala uvala sa izuzetno dugačkim plićakom i kao što se vidi, peskom u vodi. Ima deo na kome su postavljeni normalno suncobrani i ležaljke od kafića. Ima i malo slobodnog mesta sa strane. Znajući da je ovo izuzetno mala plaža, malo kapaciteta, mi smo jutro sporanili, stigli smo takođe ovde pre 9 sati i tada nema problema da se nađe niti mesto za parking, niti mesto za peškire. Ovo je stvarno još jedna od must see plaža
plaža koje se moraju posjetiti i videti na Tasosu. Meni jedna od omiljenih. Možeš li, Tatjana? Mogu. Ščipnula me za nogu. Stvarno? Aha. Kako meni? Ja, evo sad opet. Ali dobro. Evo. Ali baš onako fino grickaju. Da, pa da mene. Evo nas na plaži Rosso Gremos. Na oko kilometar udaljena južno od Potosa. Nekoliko metara. Eno ti ribe kod noge. Da vidim. Tebe voli Nekoliko da metara u vodi ima kamenja, ali napravljen je prolaz, sklonjeno kamenje, a ovdje je fantastičan pesak. A iza onog brdašca tamo je plažica Notos. Evo, baš mi je sad kod pete i gricka me ribica. Vidi se. Vidi se? Aha, ja. Ajde vidimo Ja da li ću će odmah da da se se vidi. Evo je dole. Vidim. Vidim, aha. Voli da skida mrtvu kožu. Baš prija, stvarno. Samo neki put malo na tanju kožu kad na listove ili negde, onda kao da pecne struja. Ali ovako, kada je na peti, baš mi prija. Što kaže, popucali su mi pete, sada se koža obnavlja. Ima dosta ove popucane tvrde kože i one to tako fino grickaju i skidaju. Tatjana, ajde uđi da nastikaš ti. Ne sviđa mi se ovako. Šetamo Teologosom. Mestu 10 kilometara udaljenom od Potosa, mestu u brdima. Staro, tradicionalno grčko selo. Šta treba da kupiš Milici? Šta je tebi, ona to ne voli, tu stvar. Nešto sam i ja mogla da nisam uzela odmah. Puzzle, da. Vale, tot on arvotaan lisää spiiri. Heillä on speak shop, peistä aivan englannin speak. Da, ovo se izdaje preko Bookinga, vidiš? Kako se zove, baš da pogledam koja je cena na Bookingu? Neridas. Piše ovdje strelica, šta je dole? Crkva? Zadnji dan na Tasosu za ovu godinu. Došli smo do plažice koja se zove, ako se ne varam, a nisam baš 100% siguran, Sveta Ana. Mala uvalica na nekih 3 km južno od Potosa, između plaža Notos i Psili Amos. Na ovoj plažici se nalazi smeštaj Vila Vila Isidora. Ovo je baš plažica da se ljudi osame. Na ovoj plaži nema nikada gužve. Malo ko ljudi zna za nju, zato što nije baš vidljiva sa magistrale, ali je zaista lepa. Plaža San Antonio. Plaža Potosa.
Evo ga i kamiončić koji prodaje lubenice, koji krstari plažama. A vidimo i još jedan auto sa SU tablama. Ove godine smo ih baš malo sreli. Ja mislim da smo još samo jedan za ovih 10 dana videli. Dakle, lepa, široka, peščana plaža sa mnogo mesta. Sa dugačkim plićakom od 30 metara. To bi bilo to za ovu godinu od plaža Tasosa. Gotovo je naše letovanje, odlazimo sa Tasosa. Proveli smo ponovo sjajnih 10 dana na ostrvu. 7. put smo bili ovde i 7. put je bilo sve super. Posle 8 godina pauze ponovo smo bili ovde, ali mislim da na sledeći dolazak, na 8. dolazak, nećemo čekati 8 godina. Desit će se pre. Zato što nam je ostalo još uvek nekoliko stvari koje nismo, tako da kažem, odradili. Bili smo na nove 2-3 plaže. Bili smo do sela Castro ove godine, a pre nismo. Veći deo vremena smo posvetili bližim plažama oko Potosa, koje smo, tako reći, sve posetili. A ovaj severni deo ostrva ovoga puta neke od najlepših plaža nismo posetili. Nismo bili na Pahisu, na Glikadiju, na Glifoneriju, na Mermernoj, na Porto Vatiju i još nekim plažama. Nismo stigli ni da se prošetamo glavnim gradom Limenasom, koji je prelep, i još dosta toga nismo stigli. Nismo stigli čak ni da odemo ponovo na Grčko veče, ali sledeći put obećavam sebi da ćemo sigurno otići. Ima tu još stvari koje smo planirali. Planirali smo i da se popnemo na Ipsarion, na najviši vrh Tasosa, na 1123 metra. Odložili smo to za sledeći put. Zatim ima ovde nešto novo, to je hiking staza iz Potosa do Teologosa, koja je dugačka 10,82 km. Ostavljamo i to za sledeći put. Biće tu još stvari. Uvek se otkrije nešto novo na Tasosu. More je čisto, plaže su čiste, voda je čista, ma sve je super. Prvih 5 dana je bilo baš toplo, drugih 5 dana podnošljivo toplo, dakle 10 dana smo imali izuzetno vreme, bez kapi kiše. Voda je bila nikad toplija, što nije ni čudo kakva je ova godina svuda, tako da smo se baš iskupali, isplivao sam se nikad više. To je to, Tasos mi nije dosadio. Vratit ćemo se ponovo za godinu, 2, 3. Možda bi želeli nešto novo da vidimo, neku novu destinaciju do godine, ali ćemo se Tasosu vratiti i 8. put. I jedva čekam.